Ja volim da se zezam na taj račun i ljudi ono kao, masa ljudi počne da se smeje, naravno šta, ali ja kad počne se zezam na račun ruke i uopšte mog nekog, to šta sam proživljavao, onda oni kao, kako tako pričaš? Je li to nesvesan neki obrambeni mehanizam? Na početku jeste bio, na početku je apsolutno bio nesvesni obrambeni mehanizam i posle sam shvatio to obrambeni mehanizam i prijelo mi je, a sada baš pravim viceve na svoj račun. Tad nisam pravio viceve na svoj račun, nego mi je bilo lakše da tako, to sam ukapirao, naravno, evo sad, 9 godina od tada, pa onda sam ukapirao koje je to prvobitno stanje bilo, neko središnje, evo sada ovde, sada u ovom momentu, znači baš se zezam na račun svoj, eto, svoje gluposti. Da, da. A ne da bih olakšao sebi, nego prosto da pravi fazone. Da.